nisam, hvala Bogu. Idemo. Izgubio sam kontrolu na sekund. Može. Opa, idemo. Pokušavam rekord na zadnjem. Opa, idemo. Ne, vetar ovdje je čudan, zbog toga, ne može ovako da, ne. Opa, case. Bio je kejs, ali idemo opet. Idemo. Nas Bog čuva. Sendamo. Bravo. Idemo. Dugo nisam ovo radio. Jesi dobro? Ove mora, nadam se.
Говориш за уста на штуцьке. Йо, брат. Йо. Да. Даунхил. Извините, jel možemo молим вас ми само да прођемо док нема нико. Хвала вам пуно. Хвала пуно. Доведения, приятно.